Slušamo tvoje mišljenje o Janjušu i Jovani. E što se Jovane tiče, ja sam trenutno korektna sa Jovanom. Imali smo neke sukobe gde je ona izmišljala neke stvari o meni. Ništa toga nije bila istina. To smo već razrešili. Rekla je da je to njeno mišljenje, da ona tako misla, nije sigurna. Prvenstveno iznosila da tvrdite neke stvari, da poznaje moje kolege, saradnike, ali to je samo njeno mišljenje, to su samo njena nagađanja. Apsolutno se nikada nismo videle osim na sistematskom pregledu pre ulaska. Imali smo situacije kada me i malo provocirala i vređala i svađala se sa mnom. U posljednje vreme zaista toga nema. Mi smo onako korektne, ako me nervira, ja sam apsolutno normalna, nemam ništa protiv nje, ne smeta mi. Tako da nemam šta specijalno njoj da kažem, jer zaista nema i ovih dana, spava. Mislim, ovih dana, mesec, dva, u izolaciji je devojka. Tako da, za meni... Proleće sve se budi ona u zimskom snu, jel da? Da, ali meni je ovako mnogo bolje nego kada izvodi neke obrede sa Zeinom i to mi je kretenski skroz, ali dobro, nije ona sama bila u tome, tako da tačno je da je lako manipulativna devojka, to je isto tačno, zato i razumem što je radila te neke stvari. A što se Janjuša tiče, pa... Harizmatičan jeste, smješan jeste, interesantan jeste, ali u posljednje vreme mi se ne sviđa njegovo ponašanje. Prema moje drugarici je užasno. Koliko god je on pre nju voleo i trudio se oko nje i sve i svašta, džabe kada je sve to na neki način sad... Nikada je nije voleo. Ne, ja mislim da jeste voleo i da još uvek, ali ne toliko i da sada nešto budi nešto drugo u njemu premanili. Ne sviđa mi se apsolutno. Užasno ponašanje, vređanje, sve i da misliš sve najgore, ne treba to da radiš, jer je ona ipak osoba koja je provela ovde s ovom koliko meseci. Aneli se zaista trudila oko tebe i bila uvek tu za tebe i stavljala tebe na prvo mesto, to je živa istina, tako da to ne opravdava mi i apsolutno mi je dno dna to ponašanje prema svojoj bivšoj partnerki. E sad, što se tebe tiče ovako odnos sa mnom, nisi me nikak... Jesi me vređu u stvari, jesi me jednom uvredio to u raspravi. Kada si branio svoju devojku. U braku. Da, u braku. Tako da to apsolutno razumem u tom momentu. Ovako generalno da me nešto vređaš, provociraš, ne. Sa mnom si ono, za drugarski odnos maksimalno korektan. Što se tiče takođe tvojih komentara, mišljenja o meni, nikada nisi bio realan po nekom mom mišljenju. Uvek si nekako bio pristrasan u tim izlaganjima, apsolutno. I uvek si stavio na stranu nekih drugih ljudi. Ne samo ša, nego generalno, o kome god se radi, uvek sam ja tu bila neka koja nisam ispravna i uvek si nekako pogrešno pričao o meni. To je neko moje mišljenje. Ne znam šta bih, nemam ništa pametno da sad ne dužim nešto. Bilo si konkretna i direktna. Konkretna i direktna, naučim. Naučit ću do kraja nešto. Kada se upitaju drugih ljudi, da, kao. Da, da, da. A evo ovog puta, s obzirom... Nego Mijena, kako ti je u vezi sa ša? Pa, evo, dobro mi je danas i učin. E, dobro. Fino mi je. Koga nominuješ? Nominujem Jovanu samo zato što ona mene vređala i iznosila laži to više puta. Da razmišljam sad ovako... Objektivno poslao bih Janjuša zbog Aneli, ali s obzirom da ovde gledamo lične odnose, Jovana je prema meni više puta bila nefer i nekorektna. Janjuš me nikada nije ugrožavao na taj neki način, tako da čuvam Janjuša, šaljem Jovana. E, koga je Aneli nominovala? Ja nisam... Ako imaš još nešto da kažete, slobodno... Ma ne. Ne? Sve si rekla? Pa mislim da jesu. Mene Aneli nominovala, jeli? Da. Ja nisam osoba koja će kao... Hvala ti, Mira. Kao danas oni onaj za zarad starih dana, oni Maja, kao što su rekli, kao zarad starih dana podigla ga je druga i 3-4 puta. Ja nisam ta osoba, ja nisam prodana duša, tako da nominovat ću ga jer mi ovaj čovjek nanio i tekakvu ovdje i bol i u nekom smislu zlobu, tako da naravno da ću njega nominovat. On je ovdje po meni najgora osoba trenutno u kući. I on me je povrijedio i emotivno i psihički, tako da naravno da ću nominovati njega. Izvini, samo jednu rečenicu da dodam, s obzirom na to da ima potrebu konstantno
da me ubacuje kada je Janjuš u pitanju. Ja sam vođa, imam pravo da dam reč kome ja hoću, koliko god puta ja hoću. A konkretno što se tiče prodanih duša, pa ne bih baš rekla da nije prodana duša, kada je sestra i majka i roditelji pošalju čestitku za Bajram, da ne prelazi preko određenih ja sam stvari, a ona nakon tri dana ja sam imala pravo zbog ljubavi da radim šta želim. Da, a pošto me je čovjek emotivno manipulisao, ja sam sve rekla. U ime ljubavi sam spremna sve da napravim. I uvijek sam kroz život u ime ljubavi sve radila. Čućemo Maju na kraju kao vođa će posljednja dati, sud, dati je, svoj sud je. I svoju reč. Hvala svima, nastavljamo dalje. Anđelo, dobroveče. Dobroveče, Darko. Ne, na kraju. Što se tiče Jovane, već sam o njoj govorio. Devojka koja je povodljiva, koja je pokazala koliko može da bude kvarna i podla. Lično mislim da joj je bolje da bude ovakva, bolje i da ne bude u nekim temama, bolje da je nema u pričama. Niti da budu nekoj temi ovdje pred novinarem i ostalo i da nekako mirnije prođe ovdje kroz ovaj reality nego da zarad tih nekih priča želi da bude bitna ili u nekoj temi, a da u svemu tome bude jako kvarna i podla. Zamerao sam i ono što je radila sa Majom, govorio sam da je katastrofa to, da smatram da je Maja terala cirku s njom, ali njoj je to odgovaralo i da je najveća katastrofa što je u najgorim trenucima, momentima kada je Janjušu, bilo najgore, radila takve stvari, Zejna i sve ostalo. Tako da smatram da ukoliko može takve stvari da radi u određenim trenucima, kada nije ni vreme ni mesto, moraš da imaš u sebi tu neku kvarnu crtu, podlu i mora da zna, kao što sam je nekada bio rekao, da kada nekom neke loše stvari, sad ne pričam o tome, nego ovako u svađama s nekim drugim devojkama im je poželio neke loše stvari, mora da zna da sve može da se preokrene, pa da dođe onda na to opet, ako je žela nekima depresiju, može se vrati i njoj depresiju i ostalo. Izvini, tako da, kome sam ja požela depresiju? Pa meni si, na primjer, žela Kapuljaču, ovdje kad smo bili na debati. Ne sjeća se. E, pa imaš amneziju, ali... Ali možeš samo da razgraničiš, ako se meni spava, ne mora da znači da sam u depresiji. Niko ne kaže, ja ti samo kažem... Pošto mnogo puta mešate... Ja ti samo kažem da u životu ne treba nikom da želiš loše, zato što sve to može da se preokrene. Tako da, o Jovani nemam nikakvo lepo mišljenje, nemamo komunikaciju, nema potreba da imamo nikakvu komunikaciju i to je to. Što se tiče Janjuša poznajem ovdje najduže od svih. Janjuša poznajem ovdje 9 godina, poznajem ga od 2015. godine. Tokom 4 sezone, koliko smo zajedno u reality, ovo je 4. sezona, imali smo jednu svađu, Zadruz 1, gdje nije bio povod naš lični neki konflikt. Ja sam stao tada u zaštitu svoje devojke i njene majke. Pokačio sam s njim, smatrao sam da tada nije poštovao mene kao druga, jer je vređao moju devojku. Ja nikada njegovu devojku ne bih vređao ako ga smatram za druga. Nakon toga, svih ovih sezona, nijedna ružna reč, nijedno ružno slovo, nijedna situacija gdje bih ja, sad pričam lično o njemu, gdje bih ja njega nešto podbu vredio, sve do pre neki dan. Kada se desilo sve ovo vezano od toga gdje sam ja dobio sam vreme da prokomentarišem i da iznesem svoje mišljenje o svemu ome što se dešava između njega i Aneli. Najbolje moguća namera je moja bila kada sam rekao gdje smatram da greši i da ne treba takve stvari da radi. Na sve to sam dobio da sam poltron. Poltron je bilo, da li si ti poltron ako braniš, ne ako si za stav neki drugi, razumeš? Ne, ali ti si rekao meni da sam ja poltrončan, da sam ja poltron za samog sebe. Ja sam te pitao čiji sam poltron, ti si rekao ti si sam svoj poltron. A to ti kažem, ispada kao da si sam sebi poltron. Pa ne vidim uopšte to kad sam ja govorio samo gdje mislim da grešiš. Dolazi do te situacije, 2 sata posle toga, na kraju kada dolazi ona anketa, ovo što je rekla Anita, dolazi do toga da on ustaje i onakom žaru, i onakom nekom besu,
izgovara meni kako sam ja najveći folirant koji je ovdje ikada ušao i najkvarniji mogući lik koji se ovdje ikada pojavio. Onda ne nas... tako, samo da se ne mislim. Šta? Ne mislim, majke. Pa da ne misliš, onda bi došao sutra i rekao, brate, bio sam besan, ne mislim tako, izvini, u besu sam tako odreagovao, jebi ga, to je to. Tako da dolazimo do te situacije gdje sve to dešava, gdje govori Aniti i meni da lažemo oboje, da se foliramo i da ne vidi, da vidi 0% emociju svemu tome, a sve do sada je govorio drugačije, iako nismo mi u nekim odnosima nikad ni bili da bismo hvalili jedan drugog. Uvek bi pohvalio nekog i da jesam dobar i da nisam, ne moram da hvalim samo one s kojima sam najbolji. Tako da sve onda ono što je pričao pada u vodu, a kažem opet, sad si rekao da je sve to rekao u besu, a da si rekao u besu, prišao bi meni, rekao bi izvini, besan sam, nervozno, imam probleme s svojom devojkom, ne mislim tako, jebi ga, odreagovao sam, tako da smatram, namisliš da sam foliran, namisliš da sam kvaran, to je moje mišljenje, rekao sam ti i smatram da postoje dve opcije, da je jedna opcija zašto je tako odreagovao, jer je s obzirom da odreagovao na anketu, a ne pre toga, ili njegova sueta, s obzirom da od tog trenutka podbada i stalno nešto govori, neki plasmani, pobednici, ovo koje potenciraju drugi učesnici ovdje, plasmani, kada neko provuče mene, on naš na sve to dobacuje. Tako da moje mišljenje je takvo, mislim da ili ti radi sueta zbog svega ovog ili ne možeš da me gledaš očima. A, brate, ja, ne možeš da me gledaš očima. Tako da to su dvije jedine opcije. Stvarno, a do tebe do tebe da ti ili sad ili nikad šta ima veze, nije ni bitno. Kažeš da li je to sueta, da ne možeš da me gledaš očima i da li u stvari nikad nisi ni imao lepo mišljenje o meni. Ali što se nas tiče, ovo je naše realno stanje, ovo je naš realan odnos bez... Nema potrebe ni za vređanjem, ni za nekim svađama, ništa, ali nema potrebe očigledno ni za komunikacijom. Da, nema potrebe, svako na svoju stranu. Kažem opet, nadovezit ću se na ono jer tada nisam završio, uskakali su ovdje, skakali, rekao sam mu da mislim da greši, kao što i dan danas mislim da mu je mnogo loše, sve i da je ona najveći folirant, sve i da je on u pravu za sve, ako on tako misli, mislim da mu je katastrofalno da sve te... Meni samo, izvini, slušam te sve vrijeme što pričaš, nisam htio da te prekidam, meni samo nevjerovatno da se u aprilu mjesecu priča o superfinalu i priča da. O nekog godisani da. To znaš. Ali o tome se radi, ali ljudi ne kapiraju, ali fore što ljudi ne kapiraju koliko oni pričaju svemu tome. Razumeš, šta se smije? Ljudi koji po cijel dan pričaju o tome i kao prebacuju priču. Kako? Kaže da je slikanje s pobjednicom. Jeste, ali Mića, ne, ali Mića nema cijelu emisiju u kojoj govori o tome. Da. Mića... Ja nemam, ja stvarno nemam razloga nikoga da uvredim ovdje. Ja ću uvek... ja uvek mogu da iznesem svoje mišljenje. Meni je nevjerovatno, dođu mi ljudi na intervju u nedelju, oni sad pričaju o plasmanima i tačno se zna u njihovim glavama ko je na prvom, ko na drugom, ko na 12. mjestu. Tačno se redosled zna. E pa, drago mi je što si to rekao, jer na primjer ja kad god sam bio kod tebe na intervju, tema nije bila ta. A, e, zato to hoću kažem, drago me što si to rekao, zato što ovdje, zato što većina ovdje ukućana prebacuje loptu kako, evo, lično potenciramo Anita i ja to, a onda dodatno ubacuju i ostale ljude. Hoću dodam samo još to, tada nisam završio, nisam uspeo, bilo je ovdje slikanje kod fontane. Na sve to želim samo da dodam da i dalje smatram i reću mu sad da ne bude da sam u svemu tome ostao nedorečen, da izuzetno veliku grešku pravi, čekaj Miljana, čekaj, molim te, izuzetno veliku grešku pravi za sve ove reči koje izgovara Aneli, da ima svoje mišljenje o svemu tome, može da ima, ima pravo on da smatra šta god, ali onda odstupiš distanca, doviđenja, prijetno, ideš svojim putem. Jako ružne reči ovdje izgovarao za nju, da me to ikad pitao ovako sa strane kao drugar, ja bih prišao. Iz tog razloga sam mi rekao da smatram da mu ne treba da sedi sa određenim ljudima, ne da ga oni na nešto nagovaraju, nego zato što smatram da on onda osjeti neku
dodatnu slobodu da se istrese i onda da priča sve te loše stvari. To je bila moja tadašnja namera da sve to kažem, a ne da oni izvlače iz njega sve najgore da priča o tome. Tako da mislim da svemu tome greši i da mu je vrlo loše ponašanje i da treba kada je već raskrstio s njom, raščistio svako na svoju stranu i doviđenja, prijatno. S obzirom da kažem sve ovo što sam rekao za Jovanu i ostalo, Janjuš je neko koga poznajem 9 godina, od kog sam mogao da očekujem i da se posveđam u nekim situacijama, naša ono neka tenzija, ali nisam mogao da očekujem od njega da će mi reći ovakve stvari posle toliko godina. Imao i on prilike to i ranije da mi kaže, tako da što se ove nominacije tiče, nekako ovde mi je bitnije u svemu ovom, sve to što je Janjuš izgovorio meni, nego Jovana. Jovana može pričati šta hoće, tako da Janjuša šaljem u izolaciju, ostavljam Jovanu. Hvala ti, Anđelo. Janjuše, tiho! Prvo što ću reći... Ma pusti ti, pusti ti mene, tim sa Miljanom svoje, pusti ti! Ne, nego se češe, ona nešto...